opušteno. Lela, brate. Aj, pusti me, molim te, sa pričam o tome, već mi je preko glave, Lela, opušteno. Opušteno. Šta, opušteno? Koga boli ona stvar iza dečka njenog, iza kole, Jebote, ti znaš što ona liči? Mislim, majke me, ne znam koji je ono Zlatan. kako taj Zlatan pevače bira, brate, to katastrofa je. Pazi, ono, pre je bilo, znaš, pevaljka, sise, dupe, znaš, čemu sad ovo znam? Ali dobro, okej, brate, nije bitno, dupe i sise, bitno zna da peva, ali ona, brate, ili otvara usta, ko zna ko je to peva, brate, Još ko ja zna? moram da sviram na taj playback, pazi, 37 godina. Bolje lepo Đuleta iscimamo. I snimamo lepo Van Gogh, brate, trebala mu je harmonika, kad me je zvao, ja sam ga ispalio, brate, zbog nove godine. Još sad tamo taj klarinet, harmonika, znaš, sad su na MTV-u, sad je tamo. To je aktuelno. Balkanska fora, sad tamo, to je, čuo sam da je full. To, ja sam čuo, brate, vraćaju se stari koreni, ali, brate, ovo nema veze sa starim korenima, ovo je ispod korenja, brate, ko zna to. Užas. I još na sve to moram sam da kuvam kapu! Evo, čuli smo veliki hit, pesmu Bez dečka mi je opušteno. Ono što sam ja primetila da je Neven gostovao u ovoj pesmi. Odakle ta saradnja, Nevene? Pa nekako retko se opredeljujem za duete i eto, ovom prilikom nekako delovalo mi je skroz simpatično da tu pesmu uradim sa koleginicom Lepom Lelom, jer nekako osetio se taj pozitivan duh i definitivno se ispostavilo kao dobra kolaboracija, obzirom da, eto, čuli ste hit kako je pesma iz neke, ne znam kako bi nazvao, energije nastala i eto, čuli ste pesmu, nadam se da vam se svidela, bravo Lelo, eto. Da smo već kod velikih hitova, tvoja pesma Seksi Neven je zaista veliki hit. Pa možemo da je čujemo? Pa naravno, otpevaću za sve naše ljude moju veliku pesmu. Ajde, evo, za nas da čujemo, jedno. Seksi Nevene, oj moj Nevene. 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 Neverne su žene, stvorene za mene, volim da ih imam više od jedne, očima kad mignem, sve se one slude, patit će zbog mene. Ja sam seksi Neven. Ej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Ej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Vole moje telo i pare što imam, vole da išetam, ispod stola pipkam, okitiću zlatom svaku koja hoće, patit će zbog mene. Ja sam seksi Neven. Ej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Ej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Maja, Nađa, Ceca, Slavica i Ana. Hej, Sonja. hej, Ćao, devojke. Nevene. Šta je? Hej, Dragana i Mira, Marijana, Sanja i njena mlađa sestra, Nikola. Nevene. Hej, Ja sam seksi Neven. hej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. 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 Ajmo svi ruki gore da vas vidimo. Hej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Volim vas sve.
seksi Nevene, oj moj Nevene. Pa kaže, hej, hej! Hej, hej Nevene, seksi, seksi Nevene, oj moj Nevene. Ja vas upošavam! Hej, hej Nevene, seksi, seksi Nevene. Ja sam Neven, a Neven vas puno volim, puno vas volim. Čuo, brate, ovog seksi Neven. Seksi? Ne. Ja ne znam, ono, ako je to seksi, 285 kila ima vepar, ono, seksi. Seksi sam u čvarci, bre, pa užas, bre, užas. Ja ne znam. Ogroman je lik, bre, mislim... Ne znam koji je onom džaj, pazi to dobar tekst, ono, pa je čovjek piše godinama za sve face na ovoj estradi i da tako njemu da pesmu bolje. Brate, ono lik ga je prevario, kao ono džaj skapirao da on ima pare, brate, ali on je izradio, verovatno nešto, naravno ga je izradio. Ne znam šta, ali samo da znam da nije seksi. Užas je, užas je. Pazi, sad idemo. Nevene, mi smo se uverili da žene tebe zaista vole, ali boga mi i muškarci. Naime, mi smo napravili jednu malu anketicu, pa hajde da pogledamo šta je moja koleginica Nataša zabeležila na ulicama našeg grada Novog Sada. Biće mi veoma drago da vidim kako naši meštani i građani, sugrađani razmišljaju. Evo nas u centru Novog Sada, u nameri da ispitamo građane koju vrstu muzike slušaju i koji im je omiljeni izvođač. Pa da vidimo. Ćao. Ćao. Reci mi koju vrstu muzike slušaš? Pa naravno turbo folk. Jao, super. Reci mi koji ti je omiljeni pevač? Neven. Neven? Nevena, da. A zbog čega? Koji je razlog? Zašto voliš Nevena? Neven je tako divan. On stvarno zna sa ženama, a glas mu je ko ptice da pevaju. Hvala ti. Ćao. Ćao. Može pitanje? Može. Pa zašto sad molim te? Ajde samo jedno se pitanje. Ajde, koje? Da te pitam. Reci mi koju vrstu muzike slušaš manje? Pa šta, koju slušaš? Pa narodno, normalno. Šta ćeš drugo da slušamo? Neću džin, ono, misliš, šta je to? Aha, pa... To je kao muzika, ništa ne razumeš. Reci mi, da li možda imaš nekog posebno, ono, da voliš nekog pevača? Pa seksi Nevena, on je najbolji. A zbog čega? Pa zato što je pravi lik, originalan, totalno. Kakvu vrstu muzike vi slušate? Narodno. Da li ste ikada čuli za seksi Nevena? To je sad popularan pevač jako. Da budem iskreno, nisam. Ja inače slušam Miroslava Ilića, Nadu Topčević, Veru Matović, Ćanu, to je moja omiljena pevačica. Ali za Nevena niste čuli? Nisam čula. Izvini, može samo jedno pitanje, molim te. Reci mi, koju vrstu muzike slušaš? Pa turbo folk. Turbo folk, je li tako? Imaš li nekog posebno onako pevača da voliš? Ima jedan pevač, znači Neven, on je zovu ga seksi Neven, pošto tako super izgleda, tako je seksi, znači divan, prosto ga obožavam, njegov stil oblačenja, znači divan, znači ja nemam reći kako je on super momak. I ovako lepo ti izgleda sve. Da, naravno, super je. Ti ako želiš da pričekaš samo ovde, naša televizija ima jedno iznenađenje, pa ako si u prilici da sačekaš tu, pa doći ćemo, vratit ćemo se sa iznenađenjem. Važi, pričekaj. Reci mi, kakvu vrstu muzike slušaš? Sad vrsta muzike, nemam neku striktnu vrstu, ali ne nešto tipa muzike ove koje je večeras na koncertu godine. Došli smo iz Jagodine, baš zbog toga. Znači, narodnjaci ništa? Ne, volim. Seksi Neven nisi nikad čula? Seksi? Neven. Nisam Neven. Nisi nikad čula sa seksi Nevena. On je sad strašno popularan. Popularan kao Ekrem, verovatno. Ne. Seksi Neven je onako mnogo, kako ti kažem, uglađeniji. Morat ću da vidim na YouTube-u. Jel može pitanje? Reci mi koju vrstu muzike slušaš? Turbo hardcore folk. Omiljeni pevač? Seksi Neven, naravno. Momci, da li ste vi ikada čuli za seksi Nevena? Da, jako dobro. I volite seksi Nevena? Da, dobar je jako. Jer znate neku njegovu pesmu, jer imate omiljenu neku njegovu pesmu? Da, treća na CD-u. Treća, a tvoja? Peta. Peta, ti? Četvrta. Super, hoćete neki pozdrav za Nevena? Samo da Seksi Nevene. Da nastavi da svira? Da. Dobro, hvala vam.
Ćao. Ćao. Može pitanje? Može. Reci mi koju vrstu muzike slušaš? Slušam turbo folk, ali sa dobrim zvukom narodne distorzije, onako izvorne. Imaš li nekog omiljenog pevača? Imam mog komšiju Seksi Nevena, on rasture. Zbog čega baš Neven? Pa podsjeća me na ovog Miroslava Ilića u njegovim mlađim danima i kao što su Miroslava zvali Slavu, ja Nevena zovem Vrabac sa Novog naselja. Čuli smo šta Novosađani misle, a jednu grupu ljudi smo i zadržali i obećali smo im jedno iznenađenje. Da li ste spremni za vaše iznenađenje? Jesmo. Samo ako bi mogli da stavite ruke na oči, pošto naravno iznenađenje je. Sad će biti. A dragi naši Novosađani, iznenađenje je stiglo, pa možete otvoriti oči. Uživajte! Jedan po jedan svak seksi, govorilo o njemu. Ajde, možete. Govorilo o njemu. Hej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Neven ne može da priča, čuva glas, sutra ima jedan nastup, dakle putuje za Suboticu, ima nastup, ne može puno da priča, nemojte ga puno uznemiravati, samo kratko fotografijski. Hej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Hej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Hej, Nevene, seksi Nevene, oj moj Nevene. Neven je tako divan, on stvarno zna sa ženama, a glas mu je ko ptice da peva.